Ćao svima ljudi, danas ćemo da igramo MTA sa, tu je neki random lik i tamo je Nadin. Znači ovo je nešto bolja verzija kao sam Trke. Znači imamo tu i možemo se respawnat, imamo isto i ovoj, kako se zove? I respawn, znači Nadin je mene sad tu predstigo. Inači, mi smo tako duhovi, tako da se ne možemo ovako tući. Ovdje imaju neki kao wall ride-ovi i svakakve neke ekstra rampe. Znači, gore u Češku... Ko je sve prestigo? Znači, ja te prestigo. Gore u Češku, znači, piše za koliko sekundi ćemo da dobijemo DNF. Znači ovako moramo završiti za oko 5 minuta tu trku, a ako neko pređe prvi, onda 30 sekundi imamo da bi dobili DNF. I ovaj lik tamo prošao. Ja neka tu rampica, moram malo nitro da upalim. Pa ga malo ugasim. Fuck. Ja sam drugi u stvari. Ja sam drugi. Koji si ti Nadin? Ja ne znam gdje, aha gore. Koji si, koji si? Ja sam drugi. Znači, koliko nas ima, ne znam baš. Ne znam koliko nas ima. Ti je drugi, ja 5. Pa ti za njih. Nije, ja sam 4. A ti si umro. Znači ovdje ima respawn, ima DNF i tako tu. Nadamo se ja i Nadin da nećemo dobiti DNF. Ja evo, prvi sam. U stvari nisam prvi jebote. Mislio sam da sam prvi, ali nisam. Drugi sam još uvijek. Kako se popije na ova move? Samo pratiš checkpointove. Ne znam, možda imaju 2 kruga tu. Ja profil sam. Ne, sad ćemo stignuti. Ja sam prestigo ovdje neko tu da... Eno vidim te, ti si tamo. Eno Nadin tamo prošao. A pa dobći DNF. Jer ovaj prvi lik je završio trku, znači imao još tu checkpointa, za 20 sekundi dobivamo DNF. Nadam se da neće dobiti DNF, pošto 14-13, ne, molim te, pišem da požurim. DNF ćemo da dobijemo Nadine, ne, 5, 4, brže. Bio sam 26. checkpoint, ali nema veze, idemo u drugu trku i ja i Nadin smo dobili DNF. Da. Idemo u drugu trku jednostavno. Ja u Infernusi. Turizmo, odmah nitro. Ima nas 4. Da, ima nas 4, neki Bigua, Nadin, Bigua, ima neki pro. Ovdje. Inače, meni nešto lokuje, znači, zaključuje mi FPS na 50, pa nešto možda laguje ovaj MTA, pa tako da, ali meni ništa neko ne smutlo ide. Odem da zaključuje na 60, pa, znači, Bigua je sad tu prvi i on će pokušati da što bliže njega. Znači, ako niste pogledajte naše sam Trke, znači ovo su neke kao modovodne trke, a one su bile samo nakone kao, kako bi rekao, vanila trke, znači. Običajno. Zgledao sam andreasa. Koji si ti? Drugi sam. Koji si ti? A ti si za mene, eno Nadin za mene. Leti ko svjetlavac. Samo što je svijetli. Ne, sad ćemo preteći. A nema nitra, ne. Evo nitra. Evo nitra, brate. Imate vamo. Imate vamo, imamo vamo ko nitrometar, kako bi rekao. Ne, sad ćemo preteći. Evo i tu da popravimo auto. Ima ko neki nitrometar, znači ovdje je još nešto tu. Znači, kao što sam spomenuo, znači, hoćemo da epizoda bude nekih 15 minuta. Ovo je druga trka, tek snimamo 5 minuta.
ovo je druga, znači namjestio sam sebi da mogu da vidim koliko snimam. Znači snimam sa 5 minuta i 19 sekundi. Dobijam, lik je prošao. A ja, brate, dobijam. Ne, dobit ćemo DNF, 20 sekundi. Kraj. I nisam dobio DNF, to mačko. Nisam dobio DNF. Da vidimo će li Nadin da dobije DNF. Evo, nije ovo Nadin, čekaj, je. Evo Nadin. Hoće li Nadin da dobije DNF? Nadin je dobio DNF. Pljesak jedan za Nadina što je dobio DNF. Znači idemo sad u treću trku. Ferrari. Znači ponovo nas je 4. Znači tu je Nadin. 3, 2, 1, 0, go. Došao sam prvi, znači tu nitro polimo, znači malo, fuck, zalupio sam se, sad sam za njim. Nisam, treći sam, ono sam tu iza. Ja drugi. Ne, ti treba ići, fuck, hoću... Ovaj se, ne sad tu ko bit. Ne sad tu ko bit. Drugi sam. Ne, na jednoj gumi idem. Dobro, daj. Se okreći auto. Pa ne mora, ne smiješ nitko u krivinama. Ovaj lik je dosta ovaj lik daleko, tako da bojim se da ne rabijem DNF. Znači ove su neke cool trke, znači ako možda se primijetili malo je bolja kvaliteta klipa, možda se primijetili pošto prije sam sve snimao u rezoluciji 1024 puta 768, a sve snimam u rezoluciji 1366 puta 768. Znači, ja u 640 nekom ko... Da, njemu malo kao laguje sam, pa je malo smanjio skroz porešavanja, da bi nalagao jednostavno. Znači, meni se ovo tu lig da preteknem, pokušat ću, ali ja ću da upalim nitko i nadam se da se nije zezbog tude u krivini. I naravno da se... Fuck! Upio me lik. Da li ćemo dobiti DNF, to je pitanje sada. Znači ja sam drugi. Znači ako pređe ove 4 minute dobijamo svi DNF. Ako ovaj lik prođe... Dobro, imamo još 6 checkpointa, valja neće dobiti DNF. Ja imam 23 checkpointa. Znači 27 checkpointa za 17 sekundi. Ja ću DNF! Ja neću dobiti DNF! Znači DNF 10. Sada pobjedio sam! To! Jej, pretvorio sam se u helikopter na kraju i Nadin je dobio DNF! GG! Evo tu Nadin ide unazad malo. Dobio Nadin DNF! Znači idemo sad u... Koja je već četvrta? U turizma imamo... Sad nas je Petar. Neki se Mike pridružio. Sad nas je 23. Petar, 23 checkpointa. Krenjaj. Tu. Ona nitko. Ja sam prvi Nadine, ali neće biti zadugo pošto... Ne znam ja voziti šansu, znam, ali ne znam. Pretekao me Mike. Svak treći sam jebut. Ovi si me sjekli u krivini, a ja sam nešto išao. Fuck, lupio sam se. A dobar. Ne smijem sav nitro istrošit. Sad nitro pol. Sad još nitro. Znači, ove su nešto ekstra trke. Znači, ne brinite se, igrat ćemo mi još sampa. Ali sad igram MTA pošto je super cool i amazing.
GHP. Da nešto slično ovi Trke. Ovi likovi idu u luku 20 km. Koji? Treći! Samo idem iz ovih likova i kupim prašinu. Ja sam 5. Pa ti si nisi za njim, ima jedan za tebe. Bravo. Moram najmanje biti drugi. Ne. Moram najmanje biti drugi. Znači čim sam drugi to je dobro, ali čim sam treći... Ne, evo kraj je tu, znači tu ulazimo. Treći sam prešao. Znači 3 sekunde za prvu, znači sad ćemo tu da gledamo Nadina, mogu samo ovo da sklonim, ne mogu, dobro, sad gledamo tu Nadina. Haha, što se Nadin lupi u zid. DNF! Eto kraj, brže, sad gledam u zadnjoj sekundi DNF. U zadnjoj sekundi DNF, prešao je! Prešao je, Nadin nije dobio DNF. Nije dobio DNF. Još jedno. Još ćemo jedno. 16 čak bez mapa ekstra. Biće još epizode ovi MTA, a biće i šampa isto. Ja sam ovdje Vogos. Mene je stavilo za njih, ne znam zašto, ali ću ja sad biti prvi, šalim se, neći, prvi sam. Moram tu zadržati to mjesto, prvo. Ne! Skliznuo sam! Ovaj Bigua je prvi. Tu je neki Mike i jedno Nadin je četvrti fakt, sad će mi Nadin preteći. A nije realno da me Nadin preteći. A nemam više nitra urit pa ništa. Jel se zalupio Nadin, jes pretekao ga je neki lik. Znači, ovo su trke gdje se trkamo s još ljudi, a igrat ćemo i sam trke gdje se samo ja i Nadin trkamo. 13 minuta snimamo što i nije tako loše. Znači, u ovom videu ćemo ubaciti pozadinsku muziku, to je background music. Nadin nešto ne priča, usredotočilo se dijete na utrku, nešto previše. Samo se lupa dijete od zidove. Inače, ako u desnom ćošku, u gornjem desnom ćošku vidite zeleno i nešto plovo, tu je plovo je moja brzina, a zeleno je health auta. Znači evo opet 12. checkpoint, znači tu su i ovi koji su prvi, ja sam treći, koji si ti Nadine? 11. Znači ovi su već prešli tu, ja sam treći, će da dobiješ DNF? Znači neće da dobiješ DNF, 18, 16, 15, 14, ja sam prešao. Znači ja sam prešao tu utrku, sad ćemo malo da gledamo još tu Nadina. Aj, Nadin je se zapalio, bum! Nadin je se zapalio, čekaj da nađem Nadina, nisam... Eto DNF, ovaj je dobio DNF u zadnju sekundu, znači to bi bilo to što se tiče ove epizode. Ćao! To Srbija, ne to! Bodam da dobijem